stvari. Ja sam samo neka vrsta pokazne vježbe. Šta je to što se dešava u mozgu jednog psihopate? Kako on razmišlja, kako on doživljava svoju okolinu? Da ono što ja radim je prava stvar. Raspirujete li mržnju? Mnogi su se ugledali na mene. Šta je psihološka dobit psihopate? U ponižavanju drugih hrani svoj sopstven osjećaj ega, koji je negde balon i on je svestan da je taj balon nešto što vrlo lako može da pukne. Iz sopstvene nesigurnosti i kompleksa niže vrednosti on stvara sliku o sebi tako što drugi ljudi mu trebaju da taj veoma nestabilni ego održe u funkciji. Dakle, kada govorimo o ovakvim osobama, moramo da znamo da su one veoma destruktivne po okolinu, bez obzira o čemu se radi. I naravno, psihopata ima za cilj da on s vremenom i radeći na tome, naravno, postane šefov miljenik broj 1. Mnogi su se ugledali na mene. U veoma malom procentu, a na osnovu 25-godišnjeg iskustva mogu i da kažem, gotovo nikada ne potraži stručnu pomoć. A ovaj svet je podeljen oštro na dva dela, na budale i na oni koje trpe. Puno je budala ovde i lakovernih ljudi koje lako kupiti i još lakše zavesti. Ti domaćini misle da je njima dato da potroše kao svoje sve vreme jednog naroda. Kao da iza njih ništa više ne može da se dogodi.